onda starija. Ja imam brata 99. A sam izgleda stariji onako. Ući ko, a ti moj starija od njega. Rekao, ja sam i to 3 godine. Svi se iznenadili. Upravo sam ustala, nema struji. A mrak, ništa ne bi. A što se prestala trenirati? Mogu ja vas nešto da pitam? Bez uvrede. Koja je borba? Pica vruća. Stavio na zaloga i usta. Kubac. Vodio ja na prane. Prer, ispočeo. Ono se stavio, ja uzma i zagrizo. Kad je počeo letat, kad je zali među... Ana, vršava. Pavrša. Ovo ga puće, kaj. Dobro, Jenny. Što ja ovo ne pišem, ovo pišeš ti. Ja ću. Šta ima od kakve? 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 Neki dan sam bio, kad je bio po gradu. Nisam bio... Nisam te vidio. Puno, puno godine. Želio sam. Yeah.